Prvo bih teo da pozdravim ministra privrede Republike Srpske, Vjekoslava Petričića, komandanta kopnene vojske Republike Srbije, generala Miroslava Simovića, predsednika privredne komore Crne Gore, gospodina Vlastimira Golubovića, predsednika privredne komore Republike Srpske, gospodina Borka Đurića, predsednika ogranka Srpske akademije nauka u Nišu, akademika gospodina Dinoslava Stojadinovića, predsednika područne privredne komore Banja Luka Gorana Račića, direktora direktorata tehnoloških razvojnih zona Makedonije, gospodina Aleksandra Mladenovskog, predsednika borda direktora Luke Solin, gospodina Sotirisa Teofanisa i pomoćnika direktora koridora Srbije, gospodina Dušana Purića. Drage naše članice i dragi moji prijatelji, na neki način sumirali smo dve godine onoga što smo radili kao ugovorna okružna privredna komora Pirot, a u stvari više smo želeli da pokažemo da sve to nije nastalo od nas, da su mnogi ljudi iz Pirota, iz Pirotskog okruga, mnogo godina ranije se udruživali i na neki način zajedno bili jači da bi uspešno poslovali. U ovom trenutku, za dve godine, mi još nismo na neki način završili ono što želimo. Računam da bismo još tri godine trebali da još tri godine da prođu, da bismo na petogodišnicu razgovarali o tome kakvi su naši rezultati. Pirot je dosta napredovao. 2006. godine smo bili na 100. mjestu po platama, da bismo prošle godine bili u Srbiji na između 4. i 6. mjesta, zavisno od godine. To znači da je pirotska privreda dosta napredovala, to je i na neki način iznedrilo to da možemo kao privrednici da se okupimo u Pirotskom okrugu, imamo našu kuću, da budemo zajedno jači. S druge strane, mi smo i deo komorskog sistema Srbije. Sve ono što radimo i sve aktivnosti koje Privredna komora Srbije i Regionalna privredna komora u Nišu radi, mi zajedno s njima sprovodimo i u Pirotskom okrugu. Na kraju bih hteo da se zahvalim gospodinu generalu komandantu kopnene vojske, gospodinu Simoviću, zato što je uspeo da na neki način da podršku i vojni orkestar iz Niša je uspeo da dođe, jer su oni bili u Beogradu na dočeku predsednika vlada Republike Srbije, gospodine Medvedeva. Ja vam se zahvaljujem na tome. Zahvaljujem se i gradu Pirotu i gradonačelniku Vladanu Vasiću, kao i predsednicima opština Pirotskog okruga, koji su na neki način uz privrednike stali i dali podršku i kao lokalna samouprava da mi možemo da se razvijemo na ovaj način. Zahvaljujem se svima.